Dobrodošli na kanal Idealni recepti za sve. Danas za ručak sam odlučila po željama mojih ukućana da napravim picu. Pa time želim i vama da prikažem koliko je u stvari lako, brzo i bolje napraviti svoju domaću picu nego je kupovati. Pa hajde da vam pokažem kako se prave domaće kore i ona prava gurmanska pica sa punjenim rubovima. Zato gurmani pripremite se jer ćete biti oduševljeni. Pa hajde da krenemo sa pripremom. U manju posudu ćemo izmrviti 15 grama svežeg kvasca. Sveži kvasci je uvijek moj izbor, ali vi možete koristiti i suvi. Jedna puna kafena kašica kristal šećera i jedna puna kafena kašičica brašna. I sipati oko 150 ml mlake vode. Jako dobro razbiti grudvice i brašna i kvasca, pa ga ostavljamo da odmara sve dok se ne bude aktivirao. Kada nam se kvasac aktivirao, sipamo ga u posudu koju ćemo umestiti. Gledajte da sipate sve što je ostalo u posudi u kojoj se kvasac aktivirao. Pa dodati ostatak 150 ml mlake vode, to je ukupno 300. Odmah dodati i 2 supene kašike ulja, bilo kojeg. Možete koristiti maslinovo, možda će vam čak i biti lepše, ali i ovo suncokrtovo radi svoj posao. Malo promešati da se sve lepo sjedini i onda postepeno prosejavamo brašnu posudu. Mnogo ćete lakše razbijati grudvice i mnogo ćete lakše dobiti glatko testo ako ga budete prvo prosejavali, ali naravno to nije obavezno, to je sve stvar izbora. Kada prosejemo pola količine odmerenog brašna, dodajemo 1 kafenu kašičicu soli. Sada ćemo sa varjačom da razbijemo sve grudvice od brašna. Ovaj korak je važan, nemojte da ga preskačete. Kada vidite da u smesi nema više grudvica brašna, dodajemo ostatak. Sada ukupno je dodato samo 320 grama brašna, ali to nije sve, treba će da se doda još 150. Važno je sada samo da jako dobro ulupate testo sa varjačom. Naravno, testo treba da bude glatko i da teže pada sa varjače. Kada se to desi, onda dodajemo ostatak 150 grama brašna. Sada ga prebacujemo na radnu površinu. Obavezno pokupite sve iz posude i posuda ide na pranje, jer testo odmara na radnoj površini. Testo je spremno onda kada je mekano, glatko i više se uopšte ne lepi ni za vaše ruke, ni za radnu površinu.
Kada smo umesili testo, poulit ćemo sa jednim čepićem brašna. Malo pouljiti radnu površinu i pouljiti testo obavezno. Prekriti testo sa krpom i ostaviti ga oko 20 minuta da odmara. Za to vreme odmorite i vi. Evo ga, testo nam je odmorilo i sada krećemo sa razvijanjem. Malo ponovo pouljiti testo pa ga prstima ovako malo ispristiskati. Razvlačimo oklagiju u krug. Sa prstima uvijek možemo malo da se pripomognemo da krug bude krug. Ne da bude kocka, provugaonik ili kako je meni u početku uvijek bilo teško. Najteže je napraviti krug od testa. Ali naravno, vremenom se nauči. Samo posmatrajte šta ja radim i bit će i vama izuzetno lako. Rukama i oklagijom uvijek možete da se pripomognete. Kada radite kod kuće, nema pravila. Onda uzimamo pleh za rernu i okrećemo ga naopačke. Stavimo papir za pečenje i onda nastavljamo da razvlačimo testo. Sada krećemo sa punjenjem rubova. Ja sam prvo pokušala ovako sa celim kobasicama, ali verujte mi, bilo bi savršeno da se prepolove. Taman na 8 delova. Stavljamo sir preko kobasice ili ispred kobasice, kako god je vama lakše. I sada krajeve uvlačimo kao unutra. Ako krajevi ne mogu da se zalepe, uzmite malo mlake vode i samo pritiskajte. Svaki put gurajte prema sebi da bi stvorili krug, da bi to bilo pizza naravno. Sada kada smo popunili rubove, obavezno za svaki slučaj još malo sa prstima pritisnuti stranice gdje mislite da će da se otvori. Sada ćemo da napravimo preliv. Ketchup ili kupovni pelat ili kupovni paradajz sos ili naravno ako imate svoj domaći, iskoristite ga vrlo rado. U njega ćemo staviti kašičicu ili 2 origana kako volite i premazati koru. Ja sam zaboravila kada sam pravila da stavim 1 kafenu kašičicu ulja. Vi nemojte da zaboravite, ali naravno i ako vam se to desi nije nikakav problem, možete ovako kao i ja da samo sipate u sredini pice i da razmažete. I taj korak je izuzetno važan, nemojte da ga preskočite. I sada krećemo sa, naravno, filovanjem. Ja sam u krug poređala jednu pileću salamu koju mi obožavamo. Koristimo je praktično za sve. I u sredini sam poređala listove šunke, s obzirom da ja nisam neki ljubitelj šunke, zato sam je stavila samo na sredinu, jer
i ja mogu da je izvadim, a moji ukućani nema potrebe to da rade. I preko toga staviti rendan, a možete i u komadu bilo koji sir topljeni koji volite. Ja ovdje imam neku gaudu, pravo vam kažem, prvi put je sada probam, pa taman odmah i da se iznenadim kakvog je ukusa. Kada se sve lepo isfiluje, stavit ćemo kečap gore, ali bez origana ovaj put, jer origano je na dnu. I uljem ćemo premazati stranice ili ti rubove pice. Sada je stavljamo na pečenje. I ovo je jako obavezno, nemojte preskakati korak. U zagrejanu rernu na 180 stepeni stavljamo na rešetku sa papirom za pečenje da se peče pica. Nemojte je peći u plehu jer će ona izgubiti svoj oblik. Pečemo je maksimum 18 minuta, nikako više od toga. Ali naravno to sve zavisi od vaše rerne. Pa se mi vidimo kada se bude ispekla. I evo nas, kod mene se peklo 14 minuta i evo kako ona izgleda na kraju. Ne mogu da vam opišem miris. Degustacije. Ovo je tako mekano. Kako da pokažem kako... Ovo što... Čekam. Što retki ljudi jedu. Ovo ću zasigurno pojesti. Da, definitivno. Jer je ovo tako mekano da je ovo lepše nego ovo. Ali i ovo je božanstvo. Možda malo više božanstvo. Sad ćemo probati mi to. Zaista. Mnogo je lepša pizza, ajde da se ne hvalim, ova domaća nego kupovna. Ja se slažem. Što se mene tiče, ovo je savršeno. Ti nastavi s njima isto, ćeš ja ću ovo da pojedem. To bi bilo to za ovaj video, ja se nadam da vam se dopada. I naravno ako vam se dopalo, ostavite mi jedan like, komentarišite mi. Kažete mi jedno dobar dan, ili super, ili nije dobro, ja bi to drugačije ili drugačije uradila sve to. Ja prihvatam sve komentari, voljela bih sve da ih vidim. Naravno, ako želite da me posetite ili da razgovarate sa mnom, možete da me pronađete na Instagram nalogu. To vam se nalazi u deskripciji kao i sve ostale informacije koje treba da znate. To bi bilo to za ovaj video. I želeli bismo da se zahvalimo na... koliko imamo, 7.500 pregleda na jednom videu. Da. Tako da, hvala vam mnogo što nas gledate, što nas pratite, lajkujete. I što šerujete naše videe. I bilo bi super kada bi tako i nastavili. Pa tako podelite i ovaj video s vašim prijateljima, komšijama. Ja vam želim divan i uspešan dan, a mi se vidimo u sljedećem videu. Doviđenja! Doviđenja!